Radovi će se izvesti u vezi ovog kanala, znači od mosta pa naviše. Izvršit će se, znači, kompletno novi radovi oko izgradnje kanala Rogoz i to će puno značiti za našu mesnu zajednicu i za ove meštane koji žive ovde. Znači će puno za meštane i za decu zato što je počeo da se obrušava put oko kanala i to je dosta nebezbedno. Može da se desi da neko dete upadne ili uopšte oko kanala. A znači će puno zato što, znači, samim izgradnjom ovog kanala Rogoz biće povećan stepen zaštite od poplava kao i bezbednost kretanja oko kanala, a ujedno biće i ulepšeno ovo naselje. Želim da kažem da su se meštani ovog naselja sa strpljenjem čekaju ovu odluku da se, znači, krene sa izgradnjom kanala i molim ih da još malo imaju strpljenja oko toga.